Nalazim se za ljubitelje rock muzike koje ćemo imati prilike da ustećemo ovog puta, znači iz studija kod Olivera. Imamo zadovoljstvo da predstavimo neka nova rock dešavanja. Znači Bjesovi i dva frontmena, Zoran i Goran, će nam reći šta se događa ovde sad, šta vi radite ovih dana u studiju kod Olivera. Evo, ovo je treći dan snimanja, a snima se naš novi album. Dakle, posle 3 godine smo ponovo u studiju i nadamo se da ćemo negde do kraja maja završiti ovo i da će se onda izdanje pojaviti. Dakle, bubnjevi se privode kraju i atmosfera je baš onako rada. Znači, bubnjevi se privode kraju, usnimate? Da, da, naravno. Da li možda menjate zvuk, neki novi pravac ili zadržavate stari zvuk? A to ti je naš mislim, taj album će biti isto tako raznolik kao naš prethodni album, kao naš prvi album. Što se tiče neke muzičke forme, a inače tekstualno se nastavlja ona ideja koju smo započeli, znači sa prvim, to je ne prvim nego sa drugim albumom. Znači pokušavamo da sa ovim albumom izvedemo tu priču na pravo mesto. Znači ono što je postojalo na prvoj ploči kao kao neka magla, kao nešto za čemu se nije znalo ishodište, ono što je postojalo na drugoj ploči kao neki put kroz pakao do ovog nekog trećeg, ovako da ga tako nazovem, pročišćenja. Znači mi na ovom pločom želimo da, kao što je Zoran reče, da izvedemo priču na pravi način. Znači onda će tek moći da se sagledaju sve ploče ovako i sve ono što mi radimo na pravi način. U potpunosti. Mene interesuje još, ja vidim da mi imamo ove zadovoljstvo, zajedno s vama da uživamo ove scenografske nešenje mojih bubnja, to znači da je sve uživo se, ima svaki instrument, bubnjan i tako dalje, i da pomeram to, znači da pored tri albuma koje si ti rekao, da postoje, to je s ovim zaključno trećim, vi ste praktično nešto i nagrađivani kao rock band, najbolji rock band u Srbiji za 94. i 95. godinu, tako? Pa da, dobili smo tako dosta tih nekih nagrada, međutim to je prošlost i znaš, mi nikad nismo kapirali taj sportski neki duh, kad je muzika u pitanju, da, tako da u suštini znaš, radimo po svojoj savesti. Da, radit ćemo ono što dugujemo i sebi, a i ljudima koje smo umeđu vremenu stekli kao prijatelji i poštovalci. Da. Dobro, da li možda pripremate neke koncerte sad uskoro ili se to ostavlja, znači... Pa sve to verovatno će biti ostavljeno za jesen. Znači taj neki period od septembra nadalje. Da, kada se završi materijal. Ja, pošto je Goran rekao da dugujemo nešto, vi jedino dugujete garaži da kažete nešto specijalno, pošto je ovo premijerna emisija, šta imate nešto za garažu, da poručite za gledalce? Pa da, najvažniji je mir u srcu i glavi. Ha. Thank you.
Спасибо.